dobrodošli u novu epizodu Nugget Srbija. Ekipa je ponovo tu na okupu. Miroslav nam se priključuje iz Pančeva. Dobro večer. Milan iz Beograda. Dobro večer svima. Mislav nam je tu opet iz Slavonskog Broda. Živjeli. Jedan od 4 studija. I imamo veoma specijalnog gosta večeras, trener za razvoj igrača Denver Nuggetsa, naš iz Srbije. Dobrodošao, Ognjen Stojaković. Bolje vas našao. Hvala na pozivu. Ne na čemu, naravno. Bilo je, kao što smo pričali malo pre, savršeni spoj Nuggets i Srbija u jednom i morali smo te dovedemo kao gosta. Prema što počnemo se bilo čim, samo da te pitam, između dve ove sezone brzi obred bio. Jesi stigao da se odmoriš ili za trenere uopšte nema odmora? Bilo je ovo baš i brzo obrt. Znači, čim smo saznali otprilike da će liga sada da za koji dan da krene, bilo nam je malo svima emotivno, emotivni bio šok, ali dobro, tako kako je, to je posao. Ko što kaže, ima i gorih poslova od toga. Da. Pa sad eto, koliko jedno mjesec i po dana, mislim stvarno 6-7 nedelja je prošlo. Kako su ti utisci bili o kampusu, pošto ti si pričao sa Srđanom iz sport kluba dok je trajala pandemija i tad još se nije znalo kako će se nastaviti, da li će se nastaviti. Sad kada se vratiš film, kako je to bilo, kako je NBA to uspio da odradi, jesi zadovoljan i kako se to ispalo? Pa, bilo je odlično. Znači, organizacija NBA je bila fenomenalna, mislim, sama informacija da je tamo bilo 22 tima, da nije bilo zaraženih sa COVID-om, testirali smo se svaki dan, ritam je bio izuzetno naporan, igrali su utakmice svaki drugi dan, tako da suma sumarum kad čak malo razmisli i analizira sve, mislim da je bila fenomenalna organizacija, mislim, to je što se tiče ovako generalne organizacije. A ono što se tiče recimo nekog iskustva i nekog ličnog utiska što se tiče košarke, također mislim da je jedno fenomenalno iskustvo za sve nas, teško iskustvo, drugačije iskustvo, ali je fenomenalno, tamo si u košarci si 24/7 i što se tiče košarke kao materije bilo izuzetno poučno i razvojno, da budem iskren. Sa strane izgledalo stvarno efikasno, naravno igrači su izlazili sa komentarima kako možda nekad nije baš prijatno da su i tako izolovani sve, ali da li te podsjećalo možda na kao neki kamp, pripreme, na primjer, sa neki veliki turnir koji se organizovao, naravno sa mnogo većim nivom košarke i treninga? Da, mislim, stvarno je specifično. Mi smo tamo bili 84 dana. Sada to je onako popriličan vremenski period i kad se da informacija da je krug, taj naš bubble koji je bio, ja mislim da je bio 1,4 ili 1,7 milja je bio ceo krug, onaj spoljašnji. Sad kad dođemo damo informaciju, na primjer, da uzmeš i voziš biciklo 3 sata u krug, u jednom momentu budeš, ne znaš ko je lut ili cela situacija. Mislim, svako ima neki svoj tako neki način borbe sa tom situacijom. Neko je trčao, neko je vozio biciklo, neko je šetao, neko je plivao i tako dalje. Znači, to je bilo opet kažem malo specifična situacija i malo i drugačije. Mada s jedne druge strane opet kažemo mi treba svi da smo srećni što u stvari imamo posao s obzirom šta se sve dešava u svetu, tako da to je to, ne možeš ćutiš i zagrizeš i guraš. Da, to pitanje perspektive uvek, to je super, super je da stvarno, kažem mi kao gledalci, mislim, vratno kaže za sve, da iznenadili smo se ošte efikasnošću toga, da nije bilo nikakvih slučajeva, a onda i sama igra je bila odlična, s obzirom da opet bilo brige oko nema navijača, da li će biti motivacije svaki dan, opet izgledalo na vrhunskom nivou, baš onako, kako je nekad... Odradili su, NBA je odradio odličan posao, na primjer, sa tim virtualnim navijačima, gde, recimo, mi smo, da kažem, subjektivni osjećaj bio da si gotovo da si u hali, znači, kažemo, u svojoj hali. Navijači su, ekrani su bili postavljeni oko terena, ima si zvukove koji otprilike igrači iz tvoje hale emituju, koji su bili nasnimljeni i puštani. Tako da je bilo je, mislim, stvarno sve pohvalno. Super, da to dobro čujem. Mislim, i to onda daje, mislim, neku motivaciju i mislim,
uverenje da će da NBA, nadamo se, sprovede i celu sezonu sledeću kako treba, naravno uz mnogo više komplikacija, ali nadamo se će biti sve okej. Pa da, da te prekinem samo, i imali smo gosta pred 2 emisije, Edin Avdić, komentator na Areni Sport, on je baš rekao da je NBA jedini od svih sportova uspeo da učini takvu situaciju da se nije uopšte osjećalo kao da nema publike na terenu. I u prenosima, a verovatno vama i u hali tamo. Bilo je odlično. Stvarno u hali je subjektivni osjećaj da igraš pred publikom. Tako da... Ovo je baš ekskluzivno. Jer bilo je, na primjer, bili su ekrani, a iza ekrana je bilo sve zatamljeno. I onda u suštini ti koji si tu kod terena, odnosno na terenu, ne vidiš ti šta se dešava iza u mraku. Tako da je odlično napravljeno. Samo da se ubacim, slušao sam neki podcast gdje nešto su pričali treneri, igrači kako je bilo u Bablu, pa da te pitam, jesi li ti naletio možda na kojeg aligatora? Ja nisam, ali su pričali ljudi da su viđali. Znači, pričali su ljudi da su viđali aligatore i to je mnogo smešno, ali uopšte nije smešno, zato što prvi dan ti kažu, otprilike ono jezero je bilo u sred u tog kampusa i kaže, prvo što ti kaže je kao nemojte dolaziti u vodu, jer ima aligatore i zmija i ti sad si otprilike dobro. I onda vidiš stvari znak koji kaže čuvaj se aligatora i zmija. I ja sam pregazio neku malu zmijicu biciklom, tako da ne znam ko je, ne znam šta je, nisam... A to je Florida stvarno, i to je, mislim, aligatori ti koji su bile slučajevo, mislim, u Disney Worldu, kad su, mislim, to je prek par godina da je dete bilo, crnjak, mislim, stvarno, ali dobro. To sam ja čuo. Samo kratko da se ubacim kad već pričamo o kampusu. Mi smo čuli mnogo teorija kako su igrači šutirali procentualno bolje nego u regularnoj sezoni, odnosno u svojim halama dok su bili u bablu. Ti kao neko ko se bavi razvojem igrača, je li to stvarno bilo tako da su se oni malo drugačije osjećali na parketu pa su bolje šutirali ili su bili samo željni košarke pa je sve išlo glatke? A sve, mislim da je miks svega. Mislim da je miks toga da pre toga, kažemo, 3 meseca su imali pauzu, a i ono što ja mislim da je jako bitan faktor je da nisu putovali. Jer putovanje su izuzetno teška. To sad je ono što, mislim, ja obično ljudima kod objašnjavam kakva je to razlika, jer ta putovanja to menja sve. I ti ne znaš gde si, ne znaš, probudiš se u pola noći što ne znaš gde si. Tako da je to jako naporno i tu kad nema putovanja, normalno sveže noge, lakše se šutira, tako da mislim da to je jedan od bitnih faktora. Super, stvarno odlične informacije i sad pričat ćemo naravno o Denveru i mnogo više i o tom play-offu i kako to izgledalo sa strane. Samo da malo bi se svrnuo na tvoj put do Denvera uopšte, jer je stvarno fascinantan i mislim da imaš super i tu informacija. Igrao si u mlađim kategorijama u Beogradu, kao što sam rekao, tvoj trener je kasnije bio i meni trener 11 godina i kako je to, ali kada se pojavila želja za trenerskim poslom, da li rano ili malo kasnije ili kako je to posle funkcionisalo? Sad da ne zvučam kako, ne, ja sam od malih nogu znao, nije, ali u suštini i kad sam bio klinac i kad sam trenirao, pa sam kao razmišljao, dobro, zašto se to radi, kako se radi i kako bi eventualno jednog dana možda nekog me tako nešto pokazao. Tako da je to je neka životna priča, trenerska počeci i tako dalje, ali posle toga čak dok sam bio u mladosti iz Zemuna, kad sam tamo trenirao, pa su se dešavalo kad sam recimo bio junior, pa su me zvali recimo da s pionirima ili kadetima da im demonstriram, ne znam, neke tehničke vežbe i tako dalje. Tako da, ajde, to su neki počeci, ako ih možemo nazvati počeci. I ništa, to je to. Posle košarke je krenuo DIF, završen DIF, posao jedan FNP-u. Odnosno, moj prvi posao je bio sa Draganom Dragosavcem u Lavovima i tu smo radili sa 2 generacije. Posle toga smo prešli u FNP, tu sam prvo FNP-u sam bio 7 godina. Posle FNP-a sam 2 godine radio individualno sa igračima i nakon čega je usledio poziv Denver Nuggets. Tako da, mislim, oni su ljudi
pratili su otprilike šta radim, kako radim, znali su me još iz vremena dok sam radio u FNP-u i kako kažem, u jednom momentu se ukazala prilika da im treba neko sa naših prostora, neko ko radi to što sam ja radio i ko što kaže, nekad je potrebno u životu imati i malo sreće. Tako da, ko je konkretno iz Nuggetsa, da kažem, pratio rad u FNP-u? U suštini je naš čovjek koji je to koji je sastavio sve Nuggetse i koji je napravio taj osnovu svega je ime je Tim Connelly. On je čovjek koji je to sastavio i ekipu ljudi i trenerski stav i tako dalje. Odnosno, trenerski stav. Doveo glavnog trenera i naravno sve ove, da kažem, ove između pozicije koje su popunjavaju. Tako da to je to. To je u suštini Tim Connelly glavni za to. Teo sam da te pitam sad, kad ti si već spomenuo FNP. Ja mislim da je FNP 2 titule ABA lige osvojio, ja mislim, da li je obe titule osvojio u tvom mandatu ili samo jednu, ja tačno ne mogu da se setim, ali mislim da je. Da li ti je pomoglo to iskustvo u FNP u tvom razvoju kao trenera? Jeste, zato što ja sam radio u mlađim kategorijama i prošao sam sve te mlađe kategorije tamo i tu, mislim, ja uvek kažem, imao i priliku da radim sa odličnim trenerima i pogotovo tim, mislim, mi to kući zovemo razvojna mlađe kategorije. Mlađe kategorije je razvojna, a to je u suštini nešto što je to iskustvo rada, razvoja mladih igrača, nešto što meni mnogo pomaže ovde. Sada kada je otprilike princip je isti, ostalo su nijanse, kako kaže Balašević, tako. Znači ti u suštini, znate šta, trenerski posao je trenerski posao. Sad samo pitanje je s kim ti radiš. I ako ti razumeš trenerski posao i razumeš šta treba da radiš, naći ćeš način. Način ćeš lako naći, mislim, to je ono, možda malo glup primjer, ali to je ako si kuvar, tako, pa sad kao kuvar, pa ako znači, imaš sastojke, pa sastaviš sastojke, pa napraviš jelo, mislim, to je to. Ako ti umeš da sastavljaš sastojke i razumeš šta hoćeš da napraviš, napravit ćeš dobro jelo. Ako ne razumeš, mislim, džaba ti. Možda imaš najbolje sastojke. Ja imam pogrešan utisak da u Evropi taj period kada se radi na razvoju igrača, da kažem, se završava negde do 20. 21. godine, pa posle toga to postaju maltene gotovi igrači, dok se u NBA-u, čini mi se do 24. 5. 6. godine, ili je to samo moj pogrešan utisak? To je odličan utisak, zato što je, malo je sad to drugačije, ko što kažem, a u Evropi su igrači sa 25-6 godina, da kažem, već stariji igrači, poluistrošeni, dok u NBA-u, mislim, igrači 24-5 godina igraju bez problema, da kažem, imaju ispred sebe još jedno sigurno 4, 5, 6 možda godina da igraju još. Tako da, drugačije se radi, drugačiji sistem rada i mislim samim tim da dam u primjer da u Americi, na primjer, srednja škola, oni tek počnu da igraju ozbiljnije košarku na koledžu. To je sad, znači oni tek ozbiljnije kreću da igraju sa 18 godina. A kod nas je sa 18 već, da kažem, formirani gotovi igrač. Preživeo šokove. Preživeo šokove, da. Ali, znate šta, mislim, to je sada, znate šta, mislim, jedna malo ovako polu stručna informacija, mislim, ako mi kažemo, to je nekako kako su mene učili na fakultetu, ako mi kažemo da 4 godine telo može da trpi maksimalno opterećenje, znači, najbolje onda može da trpi to maksimalno opterećenje kad dođe do neke psihofizičke zrelosti, ili tako? A ta neka psihofizička zrelost dolazi posle 18, 19, 20. Tako da se nekad u Evropi dešava da su igrači istrošeni previše rano. Potrošeni jer ti, ako ih faktički ubaciš u mašinu sa 14, 15, 16, 17, 18, oni su 18 i možda taj potencijal potrošio ili si ga polu potrošio. Tako da, mislim, to je ovako neka, kažem, možda neka analiza. Ajde. Da, pa to je kod nas u ovim mlađim kategorijama, kažeš, i ja sam, mislim, prošao te mlađe, ja nisam, naravno, sam stao sa 19 kad sam došao ovde, ali baš sam primetio to da imamo dve strane medalje. Mi se uvek hvalimo sa tim našim razvojem igrača u Srbiji, kako uvek imamo te mlade i uvek talentovane i svestrane,
ali druga strana medalje je to što kaže da se u nekim situacijama neki treneri ubaciš ih u mašinu mnogo rano i ne razvijaš ih svestrano i zašto da radiš neku stvar u košarci, nego samo radi ovo što ti kažem da bi imali rezultat i onda desi se i ta negativna strana da neki otpadnu zato što su mnogo rano možda ušli u celu ozbiljnu priču, kao što mi volimo da kažemo ozbiljno. Ima još jedna stvar što ne smemo isto, potpuno slažem s tobom, a ima još jedna stvar što isto moramo da spomenemo, znači da je problem isto što jako je bitno da naša liga ima para, zašto? Zato što sa parama možeš da imaš kvalitetnu ligu, kvalitetne igrače srednjeg nivoa, srednjeg, i onda možeš da čekaš mlađe igrače da ti super talentovane da ti eksplodiraju, jer ako nemaš, jako je problematično i onda se moraš da menjaš način rada i svega, tako da ima mnogo faktora tu. Slažem se s tobom, ali samo treba pogledati cijelu sliku. Jeste. Miroslava, imaš ti Ok, da, šta sam htjela te pitam, kada si došao u Denver Nuggets, tvoje prvo zaduženje, ako sam dobro razumeo, bio da si bio video koordinator, je li tako? Se to tako kaže. Slušao sam ja neke emisije Mo Dekila, koji je nekada radio kao video koordinator u San Antoniju, u Clippersima, pa je malo objašnjavao, ali možeš li da nam onako nekim jednostavnim rečima kažeš kako izgleda radni dan video koordinatora nakon utakmica, pre utakmica? Užasno. To je, mislim, verovatno je tu najnaporniji posao u košarkaškoj organizaciji, jer jednostavno ti moraš da imaš spremne utakmice za sledećeg protivnika, da isečeš i analiziraš utakmice koje smo već odigrali, tako da je dosta zahtevan posao. Mislim, tu se dešava se da se spava po 5-6 sati, ako ubatiš možda i manje, 3-4 sata, zavisi od obaveza. Tako da, suma sumarum, to je rovovski posao. Tako da, eto, mislim, to je sve što... Izvini, koliko te pripremi za ovo dalje što radiš? Da, to je bravo, to je super, ali mislim, to je nešto što opet ja... Mislim, kad sam došao, to mi je bilo odlično zato što jednostavno upoznaš se sa ligom. Zato što naučiš, ti se svi mi kao, znamo, znaš, ima jedan igrač tamo, kao, znaš ga vamo tamo, ali kada provedeš vreme gledajući i sečući videa i tako dalje, jednostavno prinuđen si da se upoznaš i sa timovima i sa igračima i jednostavno dati odličnu bazu za neki nastavak. Tako da mislim da u suštini za NBA sigurno je jako bitno da prođeš kroz to. A dok si gledao sate i sate košarke, jesi li primijetio možda neke onako čudne navike ili smiješne detalje kod igrača što je možda promaklo očima javnosti? Pa mislim desi i na našoj utakmici desi, tako da mislim vidi se, to je to. Mislim, ja se i na našim utakmicama tako desi nešto smiješno što je, mi znamo da je smiješno, pa se pogledamo svi na klupi kao ostane između nas kao čuti, ne možeš ništa da kažeš. A to je vratno kao muzičar, na primjer, kada pogreše, onda laik ne može da vidi da je... Ne sme lice da se menja. To me sjetilo na onaj legendarni pas Jokića Faridu, kad mu je onako zabacio preko svog igrača i kasnije su ga pitali zato i on je rekao da mu je lopta zapravo ispala, tako da ima sigurno tih nekih zanimljivih. Ali vidim čekaj, mislim, to je mislim, kad broj utakmica pomnoži, mislim, svaki tim igra 82 utakmice, pa mislim, kad se to, mislim, mora da se desi, smešne i čudne situacije se dešavaju, to je toliko normalno, mislim da... To misla nam je zadužen za tako neozbiljne pitanja. Pa, mislim da rekao si da, mislim, došli si 2013. ali tako, i što Oli misle da kaže, dok Jokić igrao basket na jamama, i kako je bio osjećaj tad kad neko, mislim, ne znam koliko si znao za Jokića, ali kad je neko tako nepoznat iz naše zemlje došao, 40. na draftu, videli smo Taco Bell reklama kad su ga draftovali, on je spavao, mislim, onda pređeš na drugu stranu, osjećaj kad je on sad najbolji
možda, mislim, jedan od najboljih u ligi i najbolji centar, paser, što mi volimo da kažemo. Kako je to osjećaj, mislim, bio tada i sada? Pa mislim kako, verovatno svi ljudi sa naših prostora osjećaju, osjećaju neki osjećaj kao ponosa ide, pošto u suštini, da, to je jedini pravi izraz, što čak može da kaže. Tako da, on je prvo kao momak, pa onda kao igrač, i toliko napredovo i sazreo da je, pravo i zadovoljstvo i biti i pratiti ceo taj put njegov odrastanja i sazrevanja i ličnog i košarkaškog, tako da ne znam da li je ovo odgovor na pitanje, ali eto. To je isto, to je samo ti si još tamo lično sa njim, ali to i nama svima, kada ga pogledaš kako igra i kako predstavlja zemlju na taj način i da sad svi znaju u stvari koja je zemlja, eto i Pokuševski sada na draftu i velika sigurno veća pompa oko njega zbog i samog Jokića. Ja mislim da je to još malo, mislim da je trebalo još malo ljudi da to malo, zvuči će glupo, ali to treba još malo se raširi. Njegov nije samo uticaj, njegov uticaj je jednostavno, on je promenio način košarke. Mislim, zato što ako će malo da izanaliziramo, on je sad prvi od svoje vrste, prvi centar playmaker. On je prvi koji hvata loptu, vuče, postavlja akcije, igra pick and roll i tako dalje. Pa transformiše iz lica u leđa i tako dalje, iz leđa u lice. I on je sad prvi. Da kažem, to sad malo ovako zvuči kako pompezno, ali to je istina. Pa čuli smo analize da su u poslednjih 15 godina ili malo manje od toga 2 igrača koji su najviše izmenili ligu, u stvari bili Steph Curry koji je uveo one ludačke trojke sa 9 metara iz svake pozicije, svake situacije, sve dok se nije Jokić pojavio i nešto potpuno novo donao. Jel možemo da očekujemo da sad druge ekipe krenu da kopiraju taj stil, da pokušavaju da pronađu takvog igrača? Kao, na primjer, Sabonis, na primjer. Pa dosta sada, da kažemo, to je ovo što smo pričali, taj uticaj njegov na košarku je ogroman. I ako sad pogledamo, sad više visoki igrači ne igraju na tradicionalni način. Oni igraju, pokušavaju da igraju na sličan način i timovi kao što igramo mi, odnosno kao što igra on. Pokušavaju preko visokog, gde visoki je taj koji je ball handler, prenosi loptu sa strane na stranu, dodaje, asistira i tako dalje, naravno poentira na kraju. Tako da. To je neki modern način košarke, pravac košarke. I mislim, to na dobrom si mjestu kad ako ćemo da pričamo o pompeznosti Nuggetsa i Jokića, mislim, to je pod navodicima pompeznosti. Mi tu uvek pričamo, ja sam, na primjer, moje mišljenje kad stalno pominju mogu i tebe da pitam konkretno šta ti misliš, porede Sabonisa, Bill Waltona sa njim vrlo često kao najboljim paserima u NBA istoriji, ja uvek govorim da ne bi trebalo se poredi kao najbolji centar paser, da je on jedan od najboljih pasera uopšte, zbog toga što si spomenuo, vuče loptu, driblinga, ima pasere koji imaju felš na njima među igračima, na taj način koji on dodaje, mislim, sam si rekao, to je prvi od svoje vrste, da ne postoji takav ide automatski time najbolji centar paser ikada. Ja bih samo jedan drugi izraz možda upotrebio za njega, možda umjesto centra ja bih nazvao košarkaš. Kompletan košarkaš koji radi sve. Mislim, to je neki modern vid košarke. To je nešto kako se košarka teži da se igra sada i to je nešto kako će košarka da se igra u budućnosti. Gde će biti takvi igrači koji će raditi sve. Tako da, da. Mnogo mi je drago da čujem da ne preterujemo, da nismo baš previše subjektivni oko toga, nego da stvarno je dečko serijski. Tako da. Tu smo, na dobro sam mjesto za to. Da te pitam, kada su 2014. draftovali Nikolu u drugoj rundi, jesu li u to vreme Karnišovas i Tim Connelly konsultovali tebe možda, da li si nešto čuo o njemu kao igraču, da po nekih prijatelja dođeš do neke dodatne informacije ili se samo oslanjaju na svoj tim skauta? Pa oni imaju jako dobru komunikaciju sa trenerskim stafom i sa ljudima s kojima rade, tako da uvek pitaju, raspitaju se i tako dalje. Tako da, mislim, u suštini mi svi radimo kao tim, tako da eto, to je. Ja ću da se vratim sad malo na play-off, pa sam teo da te pitam generalno, gledajući napredak Džamala i Nikola kako predvode u timu u ovom play-offu, kako ste preživjeli one povratke od 1-3 u dve utakmice, jer ja, kao što se vidi, ko se nema,
Ja, vjerovatno je zbog toga bilo. I dobro nisam bio izbačen iz stana. I ja sam posedio, ti mi da kažem. Ja sam ga pogledam. Pa što bilo je dosta, pogotovo u bablu, mislim, emocije su naglašene bilo, u svakom pogledu, pozitivne, negativne, tako da bilo je dosta emotivno i bilo iscrpljujuće, mislim da je to pravi izraz. I recimo jednu stvar što je trener naš odradio odličan posao, mislim, odradio mnoge stvari odlično, ali jedna od stvari je, kad smo bili 1 od 3 od Jute, sutra smo imali smo slobodan dan. Prilike totalno rasterećenje i za igrače i za sve i onda smo se vratili posle toga i eksplodirali. Tako da, mislim, pravi odgovor je na to, mislim, stvarno mora čovek da bude tamo i u nekim sličnim uslovima da bi mogo da razume to. Ali emotivno je dosta istrpljujuće. Šta se desilo sa Nikolom i Džamalom posle te 4. utakmice da su tako? Doduše, Nikola je igrao relativno dobro i u te prve 4 utakmice. Šta se sa Džamalom desilo? Da li dolazak Harrisa ili šta ga je oslobodilo? Pa, znaš kako, mi smo pokušali da, jer ogroman je bio pritisak na njih dvojicu i ceo njihov scouting je bio vezan za to, tako da je, kažem, svi smo mi tražili ritam u tome kako da pomognemo i jednome i drugome i ostalim igračima i da se adaptiramo i i da napravimo neke minijature i na kraju dana igrači, ono što je najvažniji, igrači oni su se adaptirali na sve to i kažemo, verovatno je probudio malo se inat u njima i miks svih tih stvari je rezultiralo u tome. Čuven inat. To je da. Mislim, sve mora, znate kako, svi veliki igrači imaju to nešto X u sebi, to zovi to kako hoćeš. Da, stvarno, za Džamala pogotovo meni on je uticao posle 6. utakmice protiv Jute, stvarno ima snimak, pošto ga TNT imao je post-game intervju i onda kad je šetao na rampi, onako je već videlo se na kolena je pao i videlo se, mislim, to je lepo vidjeti jer Jokić je onako, on je i stamen i igra, i kod njega uvek isto se svađamo i sa ovim američkim novinarima, da on u stvari ima tu jako takmičarsku nit u sebi, samo što on to ne pokazuje na taj način kao što su navikli sa Jordanom, sa Kobijem, nego da on ima to, ali da tu iz dubine vatra gori, ali Džamal kad je to pokazao, to je onda bilo baš lepo vidjeti da su zajedno, da se drže i kako se grle u intervjuima i ta energija njihova, baš je bilo lepo vidjeti, baš timska ekipa skroz. Pa i to, ja mislim dve stvari što su bitne. Prvo je, mislim, samo da se nadoveže malo na Džamala, je to da je on izuzetan takmičar. On je izuzetan, on bi se takmičio u svemu. I ima tu žicu, tu energiju da povuče i napravi vatru, ajde, da kažemo tako. To je jedna stvar, a druga stvar je, mislim, i to je normalno, i taj bubble je s druge strane nama kao mladom timu je mnogo značio da jednostavno igrači su se fuzionisali više, zavisi jedni od drugih, provode više vremena zajedno i to je s jedne strane, ti si rekao na početku, tako kao pripreme nekad kod nas. Tako, mislim, te pripreme, jedan od osnovnih razloga priprema je i ta homogenizacija ekipe, ne samo da se napravi bazična fizička priprema. Da, postaneš više od saigrača, tu si postaneš porodica, toliko vremena se provodi zajedno. Ali njih dvojica su definitivno, mislim, dva naša najbolje igrača i igrači oko kojih se vrti cela igra. Evo, pa tamo smo došli od toga da sledeće pitanje, to u razvoju, mislim, dvojice tako kalibra kao što su Nikola i Džamal, koje bi mogle stvari da budu koje neko sa strane ne može da, mislim, koje može da nam kažeš u njihovom razvoju, a koje prosječan gledalac ne može da primeti, a na primjer s druge strane koje su stvari razvoju igrača kao role playera, na primjer kao Monte Morris, on je od mojih omiljenih još sa koleđa igrača, primjer razvoji, jer oni su kakav kalibar sa jedne strane i njihov razvoj koji je možda neprimetan, i Monte Morris koji je došao kao stabilan igrač, njegov razvoj koji isto opet može bude neprimetan prosječan gledalac. To je ovako, malo je ovako šire pitanje, ali u suštini ono kako mi radimo, mi za svakog igrača postoji neki plan i program, otprilike gde je sada i gde treba da bude. I sad normalno kod momaka koji su lideri, koji su nosioci, njihove malo
da kažemo, malo su zahtevnije više zahtevnije vezano za uloge, nego što je, kažemo, neki plan i program. Tako da njihove uloge, biti lider, to treba i vremena da psihofizički sazreš, da kažemo, to isto je jedan deo proces biti lider. A kažemo, tako da, mislim da sam ti s ovim odgovorio na oba pitanja, tako da postoji plan i program za svakoga igrača, gde su sada, gde treba da budu, kako ih vidimo i u suštini to je to. Mislim, sad malo je nezgodno ulaziti u detalje svakoga njih. Da, pa ne bi to ne izlačim iz tebe, samo je bilo ovo čisto da, meni je uvijek interesantno kad pogledamo jedno leto do drugo, na primjer, jedan od mojih primjera sam gledao Boston, često je Avery Bradley koji je malo po malo svake godine napredovao, došao je kao defensivni specijalista, pa ubacio malo šut, pa onda dribbling, pa asistencije u pick and rollu, tako to su vidljive stvari, ali pogotovo kako neko dobar kao Nikola, ti napreci kod njega može da izgleda kao da isti godinama, a u stvari ima sigurno toliko napredaka i kod njega. U suštini se to podeli po godinama. Ok, za sledeću godinu, ne znam, 1-2 nova zadatka ili možda 3, zavisi od igrača i onda se radi na tome i to je kao zadatak za prvu godinu, na primjer. Onda sledeće godine se analizira se šta je bilo dobro, šta nije bilo dobro na kraju godine i onda se opet ulazi u sledeći ciklus da se opet pravi plan i program. Ok, sledeće godine možda očekujemo da se šutira, na primjer, više trojki ili možda treba se popravi procena šuta iz reketa ili ne znam, ili pull-upa i tako dalje, zavisi od igrača i onda na osnovu toga napravi šta neki napravi se baterija vežbice ili baterija nekih vežbice, to je. Da te pitam, da nam riješiš najveću misteriju u vezi Nuggetsa. Dakle, mediji prozivaju Jokića, znači kad se udebljao malo, onda su ga prozivali da je prekrupan, da će biti prespor i i onda kad je smršavio, onda su rekli da ni to ne valja zato što se sad više neće moći kurati sa teškim centrima pod reketom. Pa evo da tebe pitamo kao player development trenera, postoji li neka optimalna kilaža za Jokića, ne nužno u kilogramima, nego primjećuješ li ti, ne znam, da je on možda bolji u igri kad je brži, agilniji ili kad ipak ima malo više mase za guranje? Mislim, to je... Narodu nikad ugoditi, meni u suštini, mislim, oni ljudi rade svoj posao, to njihov posao je analiziranje svega i svačega, mislim, šta god da se promeni ili šta god da se desi, oni će da probaju da naprave priču od toga, tako da mislim da je neki dalji komentar za to, mislim, može da se napravi analiza ovakva ili onakva, ali mislim da je suvišno da trošimo reči na to. Za novinare nikad neće pobediti. Pa da, mislim, sledeći put može da bude, ne znam, da li subotom igramo dobro ili loše, ili to stvarno nekad preteraju, mislim, nikad ovaj narod ugoditi, sad odjednom su se javile teorije da je smršao ne zbog toga što da ih bude bolji košarkaš, nego eto jer se ženio, pa kao da izgleda bolje u delu, mislim, totalno ja sam smršao za svaku. Eto, na primjer. Ja jesam. I onda sad kao eto neće se ženiti sledeće leto, pa da li ti ispadne s forme, ljudi, čovječ, on je MVP kandidat i kad god, mislim, možda ne bi trebalo da se postavlja više to, ali eto, sad smo bar i to odstranili, nadamo se pitanje, bar za našu publiku. To je to. Nema diskusije više o tome. Više niko neće postaviti to pitanje. Kakav je da je, dobar je, najbolji. Da, pa oko NBA draft se približava to je sledeće nedelje i mladi igrači dolaze, ali sezon, rekli smo već, dolazi mnogo brzo i 22. decembra. Koliko će teže biti tebi i tvom timu za razvoj igrača da uđete u rutinu, pošto mislim vrlo brzo je sve to i u stvari da li će biti najteže da se pozabavite detaljima, što si baš pomenuo, jedne godine radite na tome u off sezoni i tim nekim korekcijama, i da će biti teže sa veteranima ili sa mladim igračima da se ta rutina stvori ponovo? Pa to je super pitanje. To je stvarno odlično pitanje i zato što je ovo sad što se dešava, ovo se na primjer nikada nije dešavalo.
Mislim, to je, na primjer, ono kao situacija, ne znam, babla, kao sada, ne znam, ovaj kratak period između sezone i početak sledeće lige i tako dalje. Tako da, mislim, sve, kažemo, u letu. Znači, sve opcije su u letu i probat ćemo se samo pojenti da se ko se najbolje adaptira na ceo proces. Kažem, on će da ima korist iz priče. Tako da ne postoji, ne mogu ti kažem odgovor koji je, slušaj, mi ćemo to tako da radimo zato što mi to tako radimo, pošto ne znamo tako, ova situacija je prvi put se susrećemo sa njom, tako da je to. Ono što je generalno je bitno da su igrači uđu sveži u sledeću sezonu, jer je jako kratak period između, jel me vidite? Okay. Jako kratak period i jako bitno su oni sveži i fizički i emotivno, pre svega emotivno. Tako da po meni je to najbitniji deo. Tako da eto. Da, i s obzirom da si pomenuo već kako ste dobar tim od Tim Connellija do celog osoblja, mi imamo veruju to s obzirom baš na to na tu činjenicu da će da bude sve okej. Mislim, da vi imate to najbolje šanse za to da bude sve okej. Baš zbog te jedinstvenosti. Čuti me radimo. Klasika. Evo, mislim, dobro, pričali smo, Nikola dosta i Džamal je stvarno napredovao i ovo mene interesovalo samo s obzirom, opet, kratka sezona, uvek se vraćamo na to, koliko ta kratka sezona možda negativno utiče, ili misliš da li će negativno uticati na MPJ-a, na Michael Porter Jr.-a, jer on je u ovom periodu gde je jedna cela off-sezona možda bila baš značajna za igrača kao što je on koji je pauzirao 2 godine zbog povreda. Pa njemu je, zašto ono što je fenomenalno za njega bio bubble, jer tu dobio priliku da igraju u play-offu, vidio je šta je play-off košarka i to je odlično iskustvo, tu je vidio šta treba, na čemu treba da radi, koliko treba da popravi i on je momak koji mnogo voli košarku, koji živi košarku i koji je izuzetno talentovan. I tako da po meni je njegov najveći deo, najveći napredak je bio u bubble i sad zna šta ga očekuje i mislim da će doći spreman u sezonu. Da, i dobro je bilo, to su, mislim, sami to i komentarisao, kako dobro je bilo da vidi prvo što je rekao 19 utakmica odigrao u play-offu, što mislim da je isti broj kao Carmelo u Denverovom dresu za cijelu njegovu karijeru, a onda je saznao malo kako je drugačiji skroz tempo u play-offu i da je video malo da su ga napadali. Play-off je totalno drugčije. Play-off je totalno drugčija košarka i što je odlično za mlade igrače. Mladi igrači moraju da osete play-off i to ne možeš da... Neke stvari jednostavno moraju da se osete. Da, i to pa vidi se, mislim, pa pogledaš i Džamal i Nikola i onda s druge strane i ovi postanovi su mladi igrači, koliko utakmice su oni play-off odigrali, za razliku od igrača sličnih godina koji nisu igrali, na primjer, toliko play-off utakmica i tu se vidi neko iskustvo malo više, ne samo kvalitet suvi, nego i to u glavi cijela situacija. Još jedan igrač koji je za nas jako uzbudljiv, to je Bol. Ja mislim da je on posle Nikole verovatno najpopularniji košarkaš Denvera u Srbiji i u našem regionu. Svi ga mnogo vole. Kako je tebi izgledao njegov napredak onako toku cele sezone? Na početku prvo malo odmarao, nije zbog povrede, nije odmah bio opterećen velike, pa je posle išao u razvojnu ligu, pa se priključio klubu, pa je posle u bablu i zaigrao konačno. Kako ti izgledao njegov razvoj u prvoj sezoni? Mislim da ljudi moraju biti svesni o kakvom talentu se radi. On je visok 2,20 i nešto, trči kao bek, kreće se kao bek, dribla loptu, šutira, prodire, dodaje, znači isto jedan, mislim da sigurno jedan od najtalentovanijih igrača mogu slobodno kažem na svetu. Mislim, to je malo ljudi koji to mogu da rade ko što on radi. Tako da, mislim, s jedne strane, mislim, mora čovjek da ga vidi da bi shvatio da u stvari to ništa tu nije čudno. Mislim, to je jednostavno, radi se o vrhunskom talentu. Tako da, pravo kažem, ja jedva čekam da vidim dokle će da dogura sa svojim talentom. Eto, to... Veliko olakšanje i super informacije.
Jeste. Nema, mi imamo strašno velike očekivanja od njega, onako, mi od njega zamišljamo da postane, mislim, upravo ta priča, nije nikada postao igrač kakav je Bol. Ako bi Bol razvio svoj talent do maksimuma, takav igrač nikada nije postao. I oni potencijali za Michael Malone i postavku igre su skroz beskonačni, ja mislim da ubaci se oni Jokić i Mare i totalno haos. Da bude rekao. Jedan moj prijatelj kaže, samo treba da izdržimo dok ne uspemo, tako? Da. Još jedan igrač koga mi mnogo volimo, to je Vlatko Čančar, momak koji je igrao i u Megi u Sremskoj Mitrovici ili u Beogradu, gde su bili te godine već stacionirani. Kaži mi kako ide njegov napredak i da li možda možemo da ga očekujemo na poziciji 5, s obzirom da dečko izgleda super snažno i super mišićevo. A Vlatko je super momak. Mislim, Vlatko je i dobar momak i dobar saigrač i odličan, i vredan i radan i u suštini organizacija očekuje od njega da će imati prostor da igra. I sad, naravno, sve zavisi od ne znam, kažemo, milion faktora, ali u svakom slučaju treba da ima prostora i on zaslužuje da ima prostor sa svojim radnom etikom i svojim mogućnostima, pošto jednostavno može da igra više pozicija, pogotovo u modernoj košarci, mislim, može igra od 3 do 5, tako da, kažemo, želimo mu i nadamo mu se najbolje, to je to. I on je bio deo jedno od omiljenih utakmica, možda i najbolje i najuzbudljivije. Utah 7, ja mislim da ih zovu, i on je veličanstvenih 7 ih zovemo, to je baš bilo uzbudljivo, pogotovo to što se videlo njegov potencijal i u toj utakmici kako pravi blokove i ofenzivni skok i atleticizam. Vlatko zna da igra košarku, Vlatko, mislim, navesti lep primer, pravi blokove, mislim, to su male stvari, napravi dobar blok koji omogući nekome poen ili spacing dobar u odbrani, razume timsku odbranu, dugačak je, može da čuva više pozicija, to su sve neke karakteristike koje modern košarkaš mora da ima, on sve to ima, tako da sve sad zavisi, kažemo, od njega i od prilike sledeće koje bude dobio. Super, to mislim, to je baš super opet da čujemo. I sad obzirom, već prelazimo kraju, opet ne bih da ponavljam sad da je već bio težak period, ali održavanje forme u ovoj sezoni će biti veliki izazov kako sve to funkcioniše. I koliko misliš ti, mislim, koliko će vama biti izazov i s jedne strane da li će biti uzboljivo da se nosite s tim izazovom, da možda nešto novo otkrijete o svom sistemu, da izađete iz rutine na taj način pod moranjem, koliko će biti to interesantno, koliko generalno teško da ova sezona uopšte prođe najbolje i da održa se i forma i povrede i sve, mislim, ukupno. Biće teško, definitivno će biti teško i osnovni razlog je što, da kažemo, sezona samo što se završila i to će biti, mislim, samo da ne bude povrede, to je to. Da, to uvek, mislim, biće malo škakljivo, jer uvek se dešavaju povrede, ali u ovom situaciji dosta će biti svaljeno i na brzi preokret, ali eto uvek, kao što smo vidjeli, i pare moraju da odlučuju donekle i o početku sezone. Sve što je, nažalost, mislim, ipak je igra, ali moramo... Najveći problem što ljudi zaboravljaju da taj, kažemo, fizička iscrpljenost je jedan deo stvari, ali ta emotivna iscrpljenost, to je jednostavno trebati vremena da se oporaviš toga. Pa i to onda svodi, mislim, ta onda emotivna iscrpljenost na terenu, onda dovede do pada koncentracije i onda to... I onda dođe do povrede. Evo, za kraj jedno pitanje, koji je u stručnom štabu najbolji basketaš? Da li može da kaže si to ti ili ima neko koji može da ti izazove? Steven Graham, definitivno. On nam je LeBron. Koliko često, da li igrate često sa igračima nekad do velikih? Pa igrali smo, da kažemo, i dan danas, ja malo slabije sad zadnjih godinu, dve, ali pre toga smo igrali stalno, da kažemo, i sad je manje više, pošto nam je Boniface Ndongi nam je u stafu, tako da u suštini tu ulogu su preuzeli igranja Boni i Steven. Oni su nam Hakime i LeBron.
Videli smo i da je Malone dobar, da i dalje ima dribling i asistenciju za ovaj starijeg čovjeka. Je, odličan. Izuzetno brz. I šutira odlično. Njemu je otac bio košarkaški trener, tako da... Prošao je kroz drill. To je. Evo, ako mogu da se ubacim samo... Dakle, ja sam navijač Nuggetsa od 2004. godine, još od doba Carmela, a ti si tamo došao u 2013. pa da te pitam, jesi imao kakvu interakciju sa profesorom Andre Millerom? Ne, nisam. Nisam? Bio je Mike Miller i bio kod nas. Da. Da, on je legenda. Da, Mike Miller. Sa Mike Millerom jesam, a sa Andrew Millerom nisam. Mike Miller, kad ste bili ovde, ne znam da si ti mislim bio, ali tim je bio ovde na predsezoni u Lincolnu, igrali su protiv Minnesota i tad sam imao priliku da upoznam Jokića i Bjelicu i kad sam Nikolu pozvao, on je sa zagrevanja prišao da se pozdravi i ja sam pričao, rekao sam Nikola, a Mike Miller je sa klupe vezio patike, rekao, reci im kako se stvarno zoveš, tad je počeo Joker, nadimak. Bio je baš bio legenda, da. Znate šta, kad vidite neko ko je jedan od najboljih šutera na svetu i kada, mislim, da kažem, lepo ga je gledati. Mislim, kad gledaš one vežbice, na primjer, šuterske koje se rade, pa kad vidiš njega kako radi te vežbice, onda u stvari shvatiš kako trebaju da izgledaju. Ja bi za to nekad platio kartu, možda pre nego ja isto ali to je stvarno zvuči onako bez veze, ali to je živa istina. Mislim, dovoljno da ga gledaš kako radi, s kakvim intenzitetom, da je svaki šut isti, mislim da svaki put lopta udari isto mesto na obruču, tako da treba vidjeti to, stvarno. Bila je ona živa legenda da je Peđa Stojaković dok je igrao u Sakramentu svaki trening završavao tako što bi ubacio 100 trojki i 200 penala, da nije izlazio iz sale pre nego što to uradi. I sad, recimo, je li ima neko od šutera Nuggetsa takve neke zadatke koje sebi postavlja, da neće da izađe iz sale dok ne postavlja neki broj koševa? Svako od njih ima svoju neku rutinu, da kažemo. Svaki od tih igrača ima svoju neku rutinu koju oni odrede. Sad, neko ima možda 5 za redom, neko možda ima, 4 od 5, neko ima, 3 od 3, nije ni bitno. Znači, svako ima neku svoju rutinu gde se on osjeća zadovoljno. Ne mora to da bude 100, ne mora da bude 200. Mislim, možda nekome i treba da bude tako 100 i 200, sve zavisi. Jednostavno svako ima neke navike koje ga čine efikasnim. I sad samo ostani dosledan tim navikama. Super. Eto ga, hvala što si nam došao i znaš kako se kaže u svijetu da postoji 6 degrees of separation, znači da sa 6 poznanstva možeš doći do bilo koje osobe na svijetu, a na Balkanu je to sa 2 ili 3 osobe možeš doći do bilo koga. Evo mi smo samo preko jednog voje došli do tebe, a sad kad imamo tebe, evo onda tražit ćemo mi okolo neke goste da nam dođu iz Nuggetsa i okolo, ne moraš ti ništa gurat se, ali samo ako te pitaju je li bilo dobro, molim te laži da ti je bilo dobro, ne moraš da je bilo loše. Tako da imamo u cilju, daleko je Jokić još, to nam je kruna karijere. Prvo njegovu braću možda i Vlatka Čančara, to dok nije postao velika zvijezda kao što će postati uskoro. Kao što će postati, tako je. Hvala puno stvarno Ogine na gostovanju. Bilo je fenomenalno i stvarno puno detalje, neki čak i pitanja koje nismo ni smislili nešto napred, nego eto, desilo se. Samo bih hteo da se zahvalim i gledalcima što nas gledaju i prate i možete da nas pratite na Facebooku, na Twitteru, YouTubeu, kanal Colorado Europe i sada smo na Facebooku napravili novu stranicu Nugget Srbija gde možete pratiti objave i najave emisija. Tako da pozdrav i odjavimo se uvek sa sloganom Idemo Nuggetsi. Idemo Nuggetsi. Ne još Ognjene, vrati se. I za kraj da ti kažem, evo, Erik Spoelstra je svoju karijeru počeo kao video koordinator i onda je došao do pozicije glavnog trenera šampionske momčadi i mi tebi jedino možemo to poželjeti. Da budeš i ti jedan dana trener šampionske momčadi. Hvala puno, momci. Hvala, veliki pozdrav. Ćao, pozdrav. Ćao. Ćao.